Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz krize septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Predsedniče, s obzirom da smo na kraju 2015. godine, ali i ujedno i 3,5 godine kako ste na vlasti, da li možemo da sumiramo prethodne 3,5 godine i da se osvrnemo i na godinu pred nama 2016. koja je po mnogo čemu svakako izborna godina? Ma, nadam se da su građani opštine Stara Pazova u 2015. godini i odnosno ove prethodne 3,5 godine shvatili koliko je ova postojeća vlast lokalna, a i republička, uradila puno stvari koje je bitnih za i najbitnijih za građane i za lepši i bolji život građana na teritoriji naše opštine. Niz je stvari koje ćemo naravno u daljem razgovoru sve apostrofirati, ali moramo da se okrenemo tome da je na opštini Stara Pazova jedna od najnižih stopa nezaposlenosti u našoj republici, da puno stvari na infrastrukturi u svim našim naseljenim mestima ili mesnim zajednicama opština se trudila da uradi, da izgradi, da poboljša život, znači, svih naših građana na teritoriji cele opštine. Ravnomerno onoliko koliko je to bilo moguće i kolike su to bile potrebe tih naseljenih mesta i tih građana. Sada dolazimo u jedan period kada je pred nama, da kažem, još jedan ciklus gde smo se mi u prethodnom periodu puno nekih najvećih objekata, vitalnih objekata za život građana opštine Stara Pazova pripremali, što znači dokumentacija, što se tiče planske dokumentacije, tenderske, projektne i sve ostale za takve projekte kao što je recimo izgradnja kanalizacije na teritoriji cele opštine ili izgradnja vodovodne mreže u Vojki i zamena vodovodnih mreža pod ostalim naseljenima. To su veoma veliki projekti i veoma vitalni projekti za život građana opštine Stara Pazova, za koje je bio potreban jedan dug period da se pripreme. I sada dolazimo u situaciju da u narednom periodu, u 2016. godini, počinje realizacija ovih projekata o kojima pričam. To su, znači, izgradnja kanalizacije, to su uređenje svih puteva na teritoriji naše opštine ili asfaltiranje svih neasfaltiranih ulica. U prethodnom periodu se puno radilo, znači, na svim vitalnim objektima po našim naseljenim mestima. Ako uzmemo u obzir da smo vodili računa o zdravstvu, koje je jedno od najvažnijih možda faktora za život ljudi, mi smo se trudili da naše domove zdravlja, odnosno naše ambulante po našim naseljenim mestima, dovedemo u jedno stanje da mogu efikasno da funkcionišu u interesu građana, da građani budu sigurni, da pre svega mogu da se leče na adekvatan način koji i priliči sada ovom vremenu u kome živimo. Renovirali smo sve ambulante, menjali puno opreme po tim ambulantama koja je bila jako stara. Ako samo navedemo za primjer da su nešto od oprema bilo staro i po 40 godina, onda znamo koliko je to već bilo zastarilo i neefikasno za rad. Isto tako smo puno učinili i na osposobljavanju domova zdravlja u Staroj i Novoj Pazovi, gde smo pre godinu i po dana otprilike otvorili odelenje za dijalizu, što je jako značajno za građane opštine Stara Pazova koji su morali da gotovo ceo dan provedu na tom putu u Sremsku Mitrovicu da bi se adekvatno lečili, a sada imaju mogućnost u Staroj Pazovi. Isto tako puno smo radili na uređenju naših sportskih objekata, izgradnja sportskih hale u Golubincima, uređenje svih naših stadiona fudbalskih, što je veoma značajno za život mladih ljudi, pogotovo na što posebno obraćamo pažnju i apostrofiramo da je jako važno. Radili smo puno što se tiče dece na izgradnji objekata, vrtića, odnosno tih objekata gde deca mogu adekvatno, roditelji svoju decu dostavljaju na čuvanje. Ako smo stvarali uslove da se mladi ljudi zapošljavaju, morali smo da stvorimo i adekvatne uslove da mogu sigurno, bezbedno i u lepe ustanove da ostavljaju svoju decu na čuvanje. Ove godine konačno smo došli do situacije da svim roditeljima smo ispunili želju da su mogli da imaju, da je bilo kapaciteta, svi oni koji su želeli da upišu svoju decu u vrtiće. Opština subvencioniše veoma sa ozbiljnim sredstvima
zato što su veoma povoljne niske cene po detetu koje boravi u vrtiću. Isto tako puno smo radili na verskim objektima. Naravno da građane nismo delili po veri, nego sve verske objekte na teritoriji naše opštine smo trudili se da dovedemo jedno izuzetno stanje. Opet kažem koje priliči vremenu u kome živim. Mislim da to ima puno značaja i za ljude koji čak i nisu neki ozbiljni vernici, ali to su ovako istorijski spomenici, veoma lepi objekti koji ukrašavaju sva naša mesta. Niz je stvari, kako sam već rekao, i možda ne mogu svega ne setim, ali to je dug period od 3,5 godine. Ali još jednom podlačim da u narednom periodu dolaze veoma značajni i vitalni projekti za celu opštinu. I ako samo kažem izgradnje kanalizacije na teritoriji cele opštine, gde u svim naseljenim mestima, gde je ceo projekat vredan preko 30 miliona eura. Onda smo sve rekli koliko je to važno i koliko je to veliki projekat za naše građane. Za ove 3,5 godine, koliko ste predsednik opštine, pokrenuti su projekti na koje se čekalo pa 20 i 30 godina, čak i 50 godina. Koliko vama to znači, ali isto tako i koliko to znači našim sugrađanima? Ja mislim da je to prosto jedan recept po kome treba se raditi. Znači, ako se dotaknemo samo planske dokumentacije, ako kažemo, evo, ja, svi zna, građani još Stare Pazove znaju da ja živim i da sam rođen u Belegišu i u mom mestu planska dokumentacija poslednja bila rađena 71. 72. godine. Tako da je bilo sve neusklađeno, ne znam koliko je jasno građanima, koliko to znači, ali mislim da veoma jasno govorimo, totalno neusklađena planska dokumentacija. Mnogi objekti nisu potpuno je drugačija nego ono što je na terenu. Ako kažemo da Belegiško igralište i stadion, ako ga nazovemo, se po planu vodilo kao nekakve tamo izgrađene kuće, a da je na terenu igralište, futbalsko i tako dalje, i tako dalje. Niz takvih problema. Mi smo zasukali rukave i tu moram da pohvalim i javno preduzeće Urbanizam koje je na tome puno radilo. Zasukali rukave i krenuli od mesta do mesta da radimo detaljnu urbanističku plansku dokumentaciju. Što je preduslov svega. Posle toga, naravno, na red dolaze projektne dokumentacije za one objekte koji se rade. Ali preduslov je, kažem, planska dokumentacija i na tome radimo već 3,5 godine. Svaki dan. To je veoma obiman posao i veoma sam zadovoljan da se tu veoma, veoma odmaklo. Ono što je takođe zanimljivo da ljudi koji posete opštinu Stara Pazova mogu da primete da svako mesto liči na male evropske gradove. Verujem da je ovo sigurno jedinstven slučaj u celoj Srbiji da jedna opština podjednako ulaže u sva mesta. Ja mislim da je to ispravna politika i uvek ću je zagovarati, zastupati, bez obzira gde ko živeo. Naravno, potrebe su i različite, jer veličina mesta diktira i određene uslove i Stara Pazova kao sedište opštine i tako dalje. Ali potrebe svih građana, znači na teritoriji cele opštine, su veoma slične. I mi se trudimo i trudit ćemo se. Mislim da je jako značajno da jako ta slika koja je, mi smo uređivali centre Starih Banovaca, Novih Banovaca, Nove Pazove, Stara Pazova je tek bila uređena kad smo mi došli na vlast, tek završena. Tako da, ali zato sada radimo plansku dokumentaciju za uređenje centra Stare Pazove s namerom da zaista Stara Pazova i centar naše opštine liči na evropski grad. I dobili smo sredstva od međunarodnih, odnosno od švedske ambasade, ozbiljna sredstva i na tome se veoma ozbiljno radi. Smatram da posle završenja te planske dokumentacije, odnosno i projektne, da ćemo negde za godinu dana krenuti u realizaciju tog projekta, a sa tim projektom mi imamo nameru, odnosno iz političkog ugla gledamo, ulazimo u jednu veliku kampanju da Pazova dobije status grada, odnosno Stara Pazova kao opština. I to je moja ideja sa kojom sam ušao i u kampanju prethodnu, ali sada eto to već, tako da kažem, dolazi do mogućnosti da se realizuje i mislim da je sada momenat i vreme da ovom planskom dokumentacijom koju radimo za centar Stare Pazove tako i uređujemo da će Pazova postati jedan grad koji zaista će ličiti na evropski grad. Negde ste i odgovorili na moje sledeće pitanje koliko će biti teško sprovesti tu viziju, ali isto tako i kakvu će korist građani imati od toga, osim da će eto moći da kažu da žive u gradu.
Pa da vam kažem, veoma je značajno to. Status grada donosi mnoge neke bolje uslove za život građana. Naravno, mnogo više sredstava povlači iz republičkog budžeta. To je značajno, naravno, jer odatle se finansira sve ono što je vitalno za građane. Međutim, jako je važno, mi imamo nameru da po dobijanju statusa grada gradimo bolnice na teritoriji naše opštine, što smatram da je veoma značajno, jer mi imamo stalno te probleme prisutne da građani naši koji žive na korak od Zemuna i Beograda mora da se leče u Sremskoj Mitrovici ili ono overavanje uputa, što jako dobro građani znaju, tim potezom izgradnjom bolnice mislim da bi to rešili. Tako da, mnoge stvari su važne i Pazova mislim da je zrela. Mislim, prosto bolji je, viši je status jedne opštine kad postane grad. To je jedno priznanje da se na toj teritoriji te opštine mnogo radi bolje, kvalitetnije. A u principu to je zakon o teritorijalnoj organizovanosti Republike Srbije koji reguliše ta pitanja. I mi ćemo, naravno, kroz Ministarstvo za lokalnu upravu i kroz Republičku vladu pokrenuti izmenu tog zakona u tom smislu da jedna opština Stara Pazova postane grad. Ono što je svakako primetno u prethodne 3,5 godine, ali nekako je posebno izraženo u 2015. godini, jeste da je veliki broj ministara, ali i sam predsednik vlade Aleksandar Vučić posetio Staru Pazovu i generalno svi su otišli sa pozitivnim kritikama i velikim pohvalama na vaš račun, ali i račun celokupne lokalne samouprave. Verujem da vam to daje vetar u leđe i govori vam da radite dobar posao. Naravno. To je veoma značajno, znači da u jednu opštinu, u jednom mandatu, u jednu opštinu posede svi ministri. Znamo i u prethodnim periodima, ne smatrajte ovo uopšte kao kritiku, ali nije uopšte to jednostavno da ministri tako u nizu dolaze u jednu opštinu i znamo kako je to izgledalo u prethodnim periodima, da se to nije tako često dešavalo. Jedan dobar rad, ja uopšte na ovaj rad ne pripisujem sebi, pripisujem timu i celo, u stvari, svim bitnim ljudima koji su, mogu tako da kažem, u ovom timu radili i vodili ove 3,5 godine u opštinu. Zaista, ne bih da ih nabrajam, zato što verovatno bi nekog izostavio i onda mogao bi da se ljuti. To ne želim, zaista, jer svi su se trudili i radili. Počev od odbornika Skupštine opštine, kako sam juče rekao, koji su svoj deo posla obavljali efikasno i veoma efikasno i gde sam jako zadovoljan, juče sam im zaista čestitao na tome, ne razdvajajući poziciju i opoziciju, jer i opozicija ima svoj udeo u svem onome kvalitetno što se dešava u radu jedne opštinske uprave, tako što bez dobre opozicije i dobre kritike ljudi se opuštaju, jednostavno ne mogu kvalitetno da rade, to je sigurno. I ja sam zato juče čestitao svim odbornicima zaista na jednom radu, na jednoj efikasnosti. Nijednog momenta nismo došli u situaciju da ne funkcioniše naša lokalna skupština, lokalni parlament, što je slučaj u mnogim opštinama. I to je jedan veliki doprinos onome svemu što se dešavalo. I naravno, kad se sve to sabere, ovde opštinska uprava i ovaj tim koji je ovde sa mnom, a tu je puno ljudi, kažem da ne govorim ničije ime, radio je zaista vredno, sa pažnjom, posvešćenošću i znači onako domaćinski, ako tako mogu da kažem. Svi sa jednom velikom željom da se ostvare ti rezultati koji se ostvare. Naravno da ljudi koji vode republičku vladu to sve primjećuju i vide. I naravno da niz projekata koje smo mi pokrenuli, kao što je izgradnja ove kanalizacije koja će biti prvi projekat u Srbiji po principu javnog partnerstva, na čemu se zasniva izgradnja sve infrastrukture u zapadnoevropskim zemljama. I mi smo to videli, putovali i videli i sve ono što je dobro pokušamo da prenesemo i ovde. Tako da, kaže ministri, sve to videvši takav rad, a da ne pričamo, zaista mislim da ne pričamo, nego treba pomenuti dolazak mnogih velikih investitora iz zapadne Evrope i zapadnoevropskih zemalja, a i ekspanzija domaće privrede. Ovdje u Staroj Pazovi je isto jedan veliki doprinos da i sam premijer pozdravi to u više navrata i ja sam veoma ponosan na to. I još jednom želim da podvučem, to nije samo moj rad i zasluga moja lično, nego zasluga svih ljudi i celog tima, ako tako popularno mogu da kažem, koji je sa mnom radio ove 3,5 godine, ali veoma vredno i naporno radio.
Negde se stiče utisak kako se razvijala privreda opštine Stara Pazova, najveći cilj trenutne vlasti je bilo zapošljavanje naših građana. Verujem da će se taj trend nastaviti u 2016. godini. Naravno, pa pošli smo od toga da čovjek može biti zadovoljan samo onda ako od svog rada može da živi i prehrani sebe i svoju porodicu. I u današnje vreme, kad je to u Srbiji jako teško i kada je tresla i ekonomska kriza celu Evropsku uniju i kada smo imali one nesrećne poplave i kada je bilo jako teško stanje u državi, mi smo se opet trudili da maksimalno uposlimo naše građane. I nije slučajno da Stara Pazova trenutno ima jednu od najnižih stopa nezaposlenosti u Srbiji, ako ne i najnižu. I još moram da kažem da svi investitori iz Zapadne Evrope koji su došli, da gotovo sve smo samo inicijativno uradili. Ne znam kako bi se izrazio, da nikog ne povredim. Ima niz opština gde je puno učinila republička vlada, pa i sam premijer da ti investitori dođu. Naravno da smo imali veliku podršku od premijera i vlade i naravno da smo imali veliku podršku od zapadnoevropskih ambasada koje su čija sedište u Beogradu, ali naš trud i naša borba i naš rad i naša putovanja po zapadnoj Evropi su doprinela. I opet se vraćam na to, jedan izuzetno dobar tim u ozbiljnim godinama, ali dovoljno mlad da ostavi izuzetno dobar utisak na investitore, je doveo do toga da se investitori veoma lako i jednostavno odlučuju da dođe da grad ostale pazi. I ako kažem da očekujemo da krajem negde mandata od 4 godine ili krajem sledeće godine, nije ni bitno to precizno sada u neki mesec, mi ćemo imati negde oko 5000 novo otvorenih radnih mesta, što je uspeh možda i za mnogo veće gradove i regije i ne samo za jednu opštinu kao što je Stara Pazova. A u 2016. godini očekujemo negde oko 1000 novih radnih mesta, računajući Lidl koji će sam napraviti oko 650-700 radnih mesta. Sve ovo što ste naveli u prethodnom izlaganju, verujem takođe da vodi ka vašoj viziji da Pazova dobije status grada. Naravno, ozbiljni projekti su pred nama, oni važni, kažem, vitalni, koji su morali da prate ovo što sam pričao. Bio je potreban ovaj rad od 3 godine da bi došli u fazu. Jer u martu počinjemo izgradnju petlje kod Nove Pazove, što je veoma značajan projekat za razvoj privrede na teritoriji naše opštine. I sa te petlje počinjemo izradu projektne dokumentacije za izgradnju puta koji će spojiti 2 autoputa van naseljenih mesta. Znači, koji će spojiti put Zagreb-Beograd i put Budimpešta-Beograd, 2 naseljena mesta, da bude jasnije našim građanima. Znači, sa raskrsnice kod bazena gradio bi se put koji bi obišao Vojku i Krnješevce i izašao direktno na petlju na Šimanovcima. Tako da, to je nešto što je od vitalnog značaja i jedna najznačajnija stvar za razvoj privrede u Staroj Pazovi, jer to bi taj put koji bi pored sebe otvorio mogućnost za razvoj privrede, industrijskih zona, a koji bi faktički prošao kroz srce naše opštine. I kao što smo spomenuli negde na početku razgovora, pred nama je izborna 2016. godina i šta građani mogu da očekuju? Ja uvek, moj stav je i uvek tako razgovaram i govorim i svim građanima. Želim da kažem samo jednu stvar, da uvek biraju i glasaju za najbolje po njihovom mišljenju i jednostavno da treba da učestvuju u svemu tome, da moraju da donose odluke, da ne treba da se povlače, da se sklanjaju od donošenja te odluke za koga će da glasaju, jer od toga koga izaberu zavisi ono kako će živeti. Mislim da smo mi radili dobro i da oni koji tako smatraju treba da glasaju za nas. Ali građani treba uvek da uzmu stvar u svoje ruke, da glasaju za one koji su po njihovom mišljenju radili najviše i uradili i učinili za bolji život njih, njihovih porodica, njihove dece. Hvala vam puno na izdvojeno vreme. Hvala i vama. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogući oblik organizacije. Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.